Htio bih da se zahvalim svima na gostoprimstvu. Drago mi je što sam danas ovde s vama. Nadam se da ćemo saradnju nastaviti dugi niz godina. Mi imamo u cilju da Stapar i staparski ćilim osnažimo i imat će veliku pomoć lokalne samouprave. Takođe, želeo bih sve da vas pozovem. U septembru će se kolonija održati u Staparu i želeo bih da se u velikom broju okupimo i tamo. Još jednom hvala svima i drago mi je što sam na sve upoznao.